molitva svetog patrijarha Pavla za svetog Vasiliju i Metohiju. Gospode Bože i Oče naš, smiluj se nama grešnim Srbima i oprosti sagrešenja naša. Pomenu nas milošću svojom i prizovi nas blagodaću svetoga duha. Tebi, živome Bogu, samim o sebi i svetom kosovskom zavetu, tvorce i svedržitelju, molimo te da nas svojom milošću obožiš, složiš i umnožiš, da budemo ljudi, a nikada ne ljudi. Da se pokajani vratimo svome Kosovo i Metohiji, kako bi zauvek ostalo u duši i otadbini našoj, i svetoj Srbiji, ne po zaslugama našim, već po ljubavi i milosti Tvojoj. Daruj vladiku da se usmerne po božnosti u svim kosovsko-metohijskim hramovima, večno poju sveta liturgije ovoga sveta, kao i onoga uz himnu svetih Tvojih angela. Slava na visini Bogu, a na zemlji mir i među ljudima dobra volja. Amin. Da nam pomogne Sveti Nikola da se ogolje u bistan, zašto se ove svete još molim Boga svetih otaca naših, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin.